Posle novogodišnjih ukrasa, slavskih kolača, zdrave hrane i grnčarskih proizvoda na red da se predstave na Niškom sajmištu došle su torte. Sladokusci su mogli da uživaju u poslasticama različitih ukusa i oblika, a oslikavanje je urađeno od prirodnih i jestivih materijala. Spremanje nije dugo trajalo, ali je bilo slatko, tvrde izlagači. Povodom ove manifestacije odlučili smo da učestvujemo i da dogovorili smo se da jedna torta bude u ovom obliku dva srca, a materijali su jestivi, pravljeni su od jestivog materijala. Treba malo više vremena, ali evo, rezultat svega toga se vidi. Torta je pravljena dva dana. Inače, inspiracija, ja živim na selu i onda sam htjela da prikažem kao neko malo selsko domaćinstvo. Bavim se 5 godina, pa očekujem nešto, naravno, ne bi bila ovde da nije tako. Ovo je već treće izlaganje, uz pomoć Unije zanatlija, tu sam i srećna sam. Javno-komunalno preduzeće Tržnica i Unija zanatlija i privrednika jugoistočne Srbije na Niškom sajmištu okupili su izlagači iz Paraćina, Jagodine, Svrljiga, Leskovca. Izložene torte bit će date u humanitarne svrhe, kažu u Tržnici, i najavljuju nove aktivnosti u sajmištu. Tu nastavlja jedna ideja da se ovaj sajam promoviše i da postane prepoznatljiv i da obogati infrastrukturnu ponudu grada Niša. Tako da sam ja ovako zadovoljan što, eto, posle pauze u januaru, znamo, januar mesec je mesec koji nije pogodan za ovakva događanja, ali posle ovoga nas očekuje niz drugih manifestacija koje smo već ugovorili, imat ćemo u martu, imat ćemo čak možda jedan rock koncert, to će bude iznenađenje za Nišlije, imat ćemo sajam bilja, imat ćemo sajam numizmatike, imat ćemo sajam stripova, imat ćemo u saradnji sa Upravom za poljoprivredu niz sajmova, tako da očekujemo ove godine dosta bogatiji sadržaj nego prošle. Tortijada je imala takmičarski karakter. Pehari su podeljeni u 4 kategorije: profesionalci, amateri, slavski kolač i najlepša torta.